dalje. Sad čekamo je tako. Otprilike koliko minuta? Hoće da stane ova mašina. Dobar dan. Dobar dan, recite molim vas koliko je košta za motore ukrcavanje? 150. Došli, možemo sad. Na YouTube video. Na YouTube samo video može. A na Facebook stavljam linkove sa YouTube-a i fotografije. Znači sve živo. Fotke i video. Dobro, hvala. Ja volim. Što ne idem iz neke vizitke, jebi ga, ovako kad uslikam, sad nije se taj uguniš vizitku, tako da... Dobro, oni su me zamolili da uslikam sa njihovim aparatom. Aha, sa njihovim, ali recimo, kad ti sada slikaš, kuđiš me to uguniš, ono bit će na toj i toj strani će odjavljeno u fotografiju. Može, može. Ali kuđiš, moraš me uguniš da zna koju strani to treba gledati. Tuda, imam vizitku. Kuđiš, sad joću već. Da, da, da. Sad tu uvodiš. Jeste seljački, ali drži. Ali funkcioniš. Da. Jel snimate mu? Da.
stavio sam ga na biciklo, isto, na montiro, ali jako je drmalo i nije šum, vetar jako, nisam ga mogao koristiti, ali na motoru je stabilnije nego na biciklo. Nema toliko vibracije. Thank you.
Thank you.